je toliko zadovoljstvo što sada mogu da ugostim ovde u studiju mog dragog kolegu koji je prvi rekao i prvi poželao dobrodošlicu i rekao naravno da se vraća jer najbolji idu sa najboljima, tako sam ga citirala kada sam ulazila večeras u Belu kuću. Milan Milošević! Apsolutno gori Balkan ponedeljkom večera, sigurno sam. Nadam se da sam još malo i doprinjela tome. Uskoro će krenuti i pretres. Dobro večer. Dobro mi došao. Da, bolje i dobro te ja tebi da, došla. Da. Napokon da se vidimo, da vidim jesi mlađa. Da, pa da još si mlađa. Da pogledaj nas, pa mislim da. Pogledaj, da. To da, ne znam koja je naša kamera, sve su naše. Sve su naše pa kamere. I svi su naši rejtizi. Ej, da se zahvalimo našim ljudima koji nas prati na TikToku. Tako imali je. Smo 135... I skidala si večeras za sat vremena. 135.000 pregleda. Po evro to je 135.000 evra, pa je ovo realno? Pa zamisli. Zamisli da nam daju plasera. Milane, dobra ti je ideja. Pa da, ću se podlaviti, TikTok selimo se mi. Ja i Dušica to čas posla rešimo. Da, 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 ali znamo gde nam je kuća. Tako je, ajde sedmo malo. Ajde, ajde, jedno čekam s ovom, ali moraš da malo da mi... Kako ste? Da mi da ispričamo, da ispričamo, jedno čekam da sednemo, da se ispričamo. Ja nisam navikao na ove studijske emisije. Nisam imali vremena, da. E, ali vidi, ja jesam pratila i sve što se dešavalo dok sam bila ovo to kratko u komi, ali ovaj, moram da... Ti si bila u ledu nekom, u kockici, zato što si još lepša sad. Bila sam na Maldivima, pa sam bila malo na Tajlandu, pa sam malo spavala, ali ovaj, probudila se, usnula lepotica, tako da, ovaj, mislim, to što samo sad sebe hvalim, to nema veze. Nema veze, ajde. A ko će, koga ako ne sam sebe prvo da voliš, ili tako? Tako je. Ali, ovaj, Milane, kako je tvoje viđenje sa cijele ove situacije? Ja, ako neko može da mi ispriča onako iz srca... Ništa me ne pitaj, Dušice, da mogu da progovorim na zadnjicu. Ono šta se dešava u eliti, nego ne mogu ja sad, naravno, da pričam ono šta vidim i šta mislim, stvarno, i šta prenosim nekad stvarne... To ćemo u četiri oka. Tako je reakcije gledalaca. Oni moraju da budu svesni da reality je iza kapije drvene i nemam šta da ja sa njima tu doprenosim. Tako je. Ništa mi se to baš ne dopada. Znaš šta mi se ne dopada? Ne dopada mi se što učesnici nemaju ove godine, ali ni približnu percepciju kao što imaju gledaoci. To do sad nije nikad bilo. Oni imaju totalno drugo razmišljanje, a gledaoci totalno sedmo. I to je neverovatno, s obzirom na to da bi trebalo da imaju kao to veliko iskustvo. Da, da, da. I čak i oni koji mnogi su godinama... imaju veliko iskustvo, da. Ali su ove godine kao da nekako u nekim momentima posrnuli u onome što su rekli, što su govorili, što su radili i potpuno su se izgubili. Nema onog pravila kao, e, ti si već bio ranije, pa kao, ne. Znaš kako se vlada situacija. Čak i Mića, ni Marko Đedović, Matora... Ljudi koji su eto godinama već unazad. Evo Mator, evo na primjeru Mator koja i dalje, evo ja gledam i sve što se dešava između Anđele. Ona uporno govori, ja ne mogu da verujem šta ljudi pričaju. Naravno da napolju postoje 50-50, uvek je podeljeno mišljenje gledalaca, nikada nije niko 100% za nekoga, ali kada su glasanja, kada su, eto sad superfinale se bliži, mene već je euforija drma, već znam što ću obući. Moram ti javiti da znaš da budemo slične boje. E, moramo, to ćemo da imamo, kako ćemo to dogarati. Ljudi onda upotrebe tu njihovu moć koja je u njihovim rukama, to su poruke i glasovi, i oni daju prednost pobedniku. Tako je da oni postavljaju na tron nekoga. Oni sad pričaju unutra o plasmanima, nemaju pojma ko će pobediti. Nemaju pojma. Kao na Eurosongu. A vidiš da Janjuš sad rekao. Može se promeni sve odlukom gledalaca. E, si čuo što Janjuš rekao kada sam sad ulazila? Nisam ga čuo od parfema ništa. Ja rekla njemu, pošto je on ostao na kraju, i on kaže na kraju sa pobednikom. Jer misliš da on toliko očekuje da će pobediti? Pa meni je to sve jako čudno, nije mi jasno, uopšte odlično je znao, izlazio je napolje, pritom večeras iznala ti je Stanija i tu aferu sa Ivom Grgurić i sa tom nekom devojkom. Ja ne kažem ništa, ja se ne mešam da li je to tačno ili ne, ali svi imamo neke tajne, posebno oni koji su učesnici, nisam ja sad tu pod kamerama 24 sata da ja moram njima da se pravdam, ali oni moraju gledaocima da se pravde, zato su ušli i potpisali ugovore. Svi imamo to nešto što krijemo i on takođe. I ne znam zašto kada je izlazio, rekao je kada se vratio, volim je još više sada i nikada je neće ostaviti, tek sada kada je video šta se sve piše o njoj napolju. Aha, jer misliš da je tu imao neku skrivenu nameru? On nju četiri puta dnevno ostavi. To stvarno nije vrlo. Istera je, napolje, ređa je. I ona njega, ne kažem ja. Ali što se tiče ove priče, gledali smo i preksinoć. Ali se ona njemu i vrati.
ona dođe kod njega. Da, i to mi ništa ne jasno. Nismo mi sad ovde da bilo koga ni peremo, ni pravdamo, ni opravdavamo, ni ti da... Ali kada je jedna veza takva, pa eto, zamislite u spoljnom svetu da 4 puta dnevno raskidate, to ne može da bude dobro. Tako je. Pre je bilo dušice što smo mi kao voditelji pomirili ove, zavadili ove. Ove sezone nema potrebe. Ja dođem tamo i sednem kao gospodin i samo i pogledam, oni odmah raskinu. Oni u toku dana sve to obave. Oni raskinu u 6, pomire se u 8. To više svet nije vidio. Isuse sveti, pa da mi naći i meni tako nekog. Jeste, ali onda se... Raskidam ceo dan, mirim se. Onda prave decu, pa neće decu. Pa da. Pa traže plodne dane, pa onda... Pa imena za decu traže. Da. Veritbe, helikopteri, avioni. E, ali piše se sve vreme i na društvenim mrežama. Oglašavaju se i članovi porodice. Hajde vidimo šta je to sve sveže sa mrežem. Hajde vidimo. Hajde. Hajde.